A hitna pomoć u Srbiji najbrže stiže do pacijenata na Novom Beogradu u proseku za 8 minuta, dok u selima na jugu i zapadu zemlje pacijenti koji dožive infarkt čekaju na pomoć i po sat vremena. Gost emisije Srbija Online je dr. Nenad Ivančević, direktor hitne pomoći iz Beograda u Beogradu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Ispada da je naša beogradska hitna pomoć ipak najbrža, pored svih gužvi. Pa znate kako, ja verujem da se svi trude, ali možda i raspored i, tako da kažem, stanovanje, odnosno, da tako kažem, veliki broj ljudi na malom prostoru, pa možda se to čini da je malo brže. Ali verujem da se i kolege iz unutrašnjosti trude, samo verovatno su takva je naseljenost da su ljudi razuđeni, pa možda je teže malo istići. Dobro, vi ste skromni. Mada i mi se trudimo, obzirom na ove gužve, tako da... Pa to, Gazela, pa svi ostali delovi grada kod nas je uvijek velika gužva. Trudimo se. Imamo dosta problema vezano za radove. Koliko god se svi radujemo da nam se ulice renoviraju i da se stavlja nova asfaltna podloga i Gazela se renovira i tako dalje, to verujem da svi vozači i svi građani Beograda se raduju, toliko to nama predstavlja problem, ali opet mislim da se vozači trude i mislim da kada naše vozilo ide pod rotacijom, trude se da se sklanjaju, sad neki više, neki manje, ali ja opet kažem da svaki vozač koji ima hitnu pomoć u retrovizoru mora da pomisli da možda će jednog dana i on biti pacijent ili njemu neko blizak, tako da uvek treba razmišljati na taj način. Evo, ako 15. septembra završava se letnja sezona Nadi. Da sumiramo rezultate sada, s obzirom da su ekipe bile ove godine onako baš efikasne Nadi na Beogradskom moru. Jeste, da. Ja to isto volim da kažem, mada je Beogradsko more i mnogi naši sugrađani koji nisu iz raznoraznih razloga u mogućnosti da odu na more, da vide more, oni, da tako kaže, pronalaze svoj jedan letnji kutak na Adi, pa i ja volim da odem na Adu, verovatno i vi, tako, ne znam koji Beograđanin nije bio na Adi. I mi već niz godina vršimo to medicinsko obezbeđenje na Adi. Kao što ste možda upoznati, kada je vikend preko leta na Adi boravi 150.000 ljudi. Otprilike procenjuje se da u toku letnje sezone preko 4,5 miliona ljudi poseti Adu. Tako da je to jedan ozbiljan broj ljudi i mi se organizujemo, naše vanredne ekipe obezbeđuju svakodnevno Adu u tom periodu. Mi imamo 4 ekipe na Adi praktično svakog dana i mislimo da dobro pokrivamo i taj broj ljudi i tu površinu koju treba pokriti. Ove godine su bile neke novine na Adi, je li tako? Pa bilo je na Adi raznih novina vezano za Adu. Što se nas tiče novina, da, što se tiče hitne pomoći, mi smo imali 2 skutera, 2 motora mala koji su bili koji su nama koristili da bi naša ekipa, odnosno naš tehničar ili lekar, u zavisnosti od potrebe, mogao brže da stigne do nekog povređenog ili do nekoga kome je potrebno ukazati prvu pomoć. Tako da se to pokazalo kao jako dobra stvar. Dobro, ali bilo puno posla za hitnu pomoć ovog leta na Adi? Šta kažu kolege? Jeste, bilo je dosta posla. Ja imam neki izveštaj koji je za juni, juli i avgust mesec, za ovaj deo septembra. Jeste, za septembar još nemam, ali u tom periodu preko 500 ljudi je zbrinuto, pružena je pomoć preko 500 naših sugrađana, od toga 62 naša sugrađana su prevezena do odgovarajućeg kliničko-bolničkog centra da im je pružena dalja pomoć. Tako da to se smatra da je praktično bilo posla. Opet kažem, veliki broj ljudi, mislim da mi smo se trudili i da apelujemo na ljude. Vi znate da i naša doktorka, specijalista kardiologije jeste Nada Macura bila na Adi i da je imala svoj kutak, da je davala savete Beograđanima, da je apelovala na naše sugrađane kako da se ponašaju, kada su na Adi, o čemu da vode računa. Tako da mislim da je i to imalo efekta, ali u svakom slučaju treba stalno razmišljati kada ste na Adi i uvek gledati da li ima spasilaca, gde su i spasioci i mora se voditi računa i o ponašanju. Znači, najbolje čovek može sam sebi da pomogne. Da li je povećan broj poziva hitne pomoći od početka godine? Pa, ja mogu da dam jedan podatak koji je praktično podatak iz našeg šestomesečnog izveštaja da od početka godine do
kraja juna meseca, praktično do jula meseca, hitna pomoć mogu da kažem da je radila punom parom. Mi imamo prosečno 700 intervencija dnevno, raznoraznih. Kada pričamo o tome, mislim na lekarske intervencije, intervencije lekarske ekipe, intervencije transporta bolesnika od bolnice do kuće, od kuće do bolnice. I, kao što znate, u našoj nadležnosti je prevoz pacijenata na hemodijalizu i sa hemodijalize do njihovih domova. Znači, to je prosečno 700 intervencija dnevno. Za 6 meseci to je 127.500 intervencija. Je li nam dovoljan kapacitet, ali možemo sve to da ispratimo na teritoriji grada Beograda? Pa, iskreno da budem, mi se trudimo da sa onim kapacitetom koji imamo da mi, da tako kažem, opslužimo ceo grad. Međutim, uvek postoji prostor, uvek postoji naša želja da budemo, da tako kažem, da se proširimo, da imamo veće kapacitete, da bi mogli još bolje da pokrijemo tu teritoriju grada. Kao što kažete, na Novom Beogradu prosek je oko 8 minuta u gradu do 10 minuta za one najhitnije pozive. Ali mislimo da vremenom bi to moglo da bude još bolje, odnosno da bi mogli da budemo mi efikasniji, samo je potrebno možda da se još bolje rasporedimo. Mada lično mislim da smo dobro raspoređeni. Mislim na naše podstanice koji trenutno ima 15. Kao što znate, ovog leta smo otvorili 2 podstanice, jeste Ripanj i Padinska Skela, ali mislim da ima prostora za napredak u svakom slučaju. Dobro, jedan deo napretka hitne pomoći u nekom narednom periodu treba da bude i širenje pedijatrijskih službi, je li tako? Jeste. To je jedna, da tako kažem, jedan podatak koji smo mi malo izanalizirali. Mi imamo jednu mobilnu pedijatrijsku ekipu. Sada ako uzmete u obzir da grad Beograd po popisu stanovništva iz 2007. godine, koji je važeći popis, dece od 0 do 6 godina na teritoriji grada Beograda ima 113.000. Dece od 7 do 18 godina ima oko 200.000. Znači, to je do uzrasta do 18 godina praktično mi imamo preko 300.000 naših sugrađana. A na 300.000 sugrađana, odnosno 300.000, kažem, dece, ako računamo i da su deca do 18 godina, mi praktično imamo samo jednu mobilnu ekipu koja je, da tako kažem, specijalizovana isključivo pedijatrijski. Naravno, da na takve pozive izlaze i druge ekipe, izlaze ekipe za odrasle, ali smo tu pronašli prostor za naš razvoj, za naš napredak, da bi sigurno bilo dobro da imamo još pedijatrijskih ekipa. Zašto? Zato što mislim da bi na taj način rasteretili i domove zdravlja i rasteretili 2 dečije klinike u Tiršovoj i na Novom Beogradu, jer jednostavno svi ti najhitniji slučajevi bi bili prvo pregledani i izbrinuti od strane naših ekipa, a na osnovu indikacija bi ti pacijenti dalje bili voženi u specijalizovane dečije bolnice. Jer jednostavno, ako pogledate, najčešće su uz decu majke. Majke su obično nekad imaju još jedno dete. I sad ako majka treba to dete da odvede do bolnice na pregled, ako su to noćni sati, kada su dežurne samo dečije bolnice, znači domovi zdravlja ne rade, te majke moraju da se organizuju. Šta će da rade s drugim detetom? Šta će da rade s tim detetom koje treba da odvedu? Kako će da odvedu to dete? Za to dete obično treba da ponesu kolica, pelene, flašicu, hranu neku. Druga stvar, ta majka će da čeka neki red i tako dalje. Mislim da bi u svakom slučaju ta služba, ta mobilna pedijatrijska služba pomogla i deci i roditeljima. Deca bi dobila bržu pomoć, a roditeljima mi u svakom slučaju olakšalo. A dobro, šta nam je potreba da mi mogli da na teritoriji grada Beograda proširimo pedijatrijsku službu? Pa potrebna je samo dobra volja nadležnih, a mislim da je ima, i naravno mi da se organizujemo, da proširimo kadar, da možemo da organizujemo tu službu. Jer sa postojećim kadrom mi ne možemo da proširimo tu službu, jednostavno morali bi da uskratimo pomoć, da tako kažem, za ove ostale sugrađane. Ali mislim i ovako u razgovorima sa nadležnim postoji dobra volja i svi se slažemo da je to jedna dobra ideja, da je to jedan pomak koji bi u svakom slučaju koristio ovom gradu. Kada možemo da očekujemo da će se proširiti pedijatrijska služba hitne pomoći? Tačno ne mogu da vam dam odgovor na to, ali ja se nadam da bi mogli do kraja godine. Ako ne, onda početkom sljedeće godine. Međutim, opet hoću da kažem da naši, da tako kažem, najmlađi pacijenti
i njihovi roditelji ne treba da brinu. U slučaju da je naša pedijatrijska ekipa trenutno na pozivu, mi smo u stanju da mobilišemo ekipu za odrasle koja će isto da pomogne, ali opet postoji volja i postoji potreba baš za specijalizovanim ekipama koje bi pomagala deci. Dobro, sve je to lepo. Znači, vi pomožete u najkraćem roku. Rekli smo za 8 minuta stižete na lice mesta kada nekome je potrebna ta prva pomoć. Opet radimo na tome da se proširi pedijatrijska služba, ali u posljednje vreme povećan je broj napada na vaše kolege. To ste u pravu. Mi vodimo računa o tome i pratimo svaku takvu situaciju i ja sam lekar, znam koliko svaki lekar i prilazi pacijentu sa željom da mu pomogne. I verujte da je to vrlo jedno nezgodno pitanje, jer jednostavno mislim da ni jedan lekar ne može da shvati tog pacijenta ili familiju tog pacijenta koji ga napada. Pazite, pogotovo kad se radi o ekipama hitne medicinske pomoći koje treba da stignu u što kraćem periodu na najnepristupačnija mesta i da pruže pomoć, a dožive da budu napadnuti iz raznoraznih razloga. Opet kažem, treba razumeti i ljude koji su bolesni, koji su se našli u nekom akutnom, tako kažem, medicinskom stanju, da ti ljudi su iznenađeni, uzbuđeni, neraspoloženi, ljuti, besni, možda zbog tog svog stanja. Ali opet svaki čovjek treba da razmisli o tome i da shvati da ti koji mu dolaze da mu pomognu i dolaze u najkraćem mogućem roku. Druga stvar, čovjek koji čeka pomoć, verovatno mu prolaze, da tako kažem, sekundi kao sati, ali opet treba da bude realan, jer mi imamo sva vremena, mi uvek možemo da proverimo vreme za koje smo stigli i mi znamo za koje smo vreme stigli. Tu ne može niko da nas, da kažem, da nas dezavuiše ili da nam nameće neki drugi vremenski period kad se tačno zna za koliko hitna pomoć može da stigne i za koliko je stigla. Međutim, opet kažem, ako ne napadaju nas, u posljednje vreme se dešavaju da iskaljuju bes na vozilima i tako dalje, što opet mislim da je neprimereno. To su sve, opet kažem, sve se radi u interesu naših građana. A šta treba uraditi kako bi zaštitili kolege? Pa jedini način je apelovati, jedini način je voditi ovakve razgovore, jedini način je pokušavati da se ljudi uvere i da se ljudi osveste, da shvate da hitna pomoć, bez obzira da li se radi o Beogradu, da li se radi o nekom drugom gradu unutrašnjosti, hitna pomoć dolazi da pomogne sa željom da pomogne, sa željom za najbolji ishod. I to treba stalno ponavljati. Nažalost, ja moram da također vas obavestim da naše ekipe imaju obavezu kad je takva situacija, kad su napadnute ili kad je napadnuto vozilo, da takav slučaj prijave policiji, da policija mora da napravi zapisnik. Mi napravimo i interni zapisnik za našu kuću, a pravi se i zvanični zapisnik i dalje to ide u proceduru. Tako da siguran sam da svako ko je napao ili lekara ili ekipu ili vozilo, verovatno će biti procesuiran. To moraju ljudi da budu svesni. Je li bilo slučajeva da su odgovarali ljudi koji su napali vaše kolege s hitne pomoći? Također, nažalost, hoću da kažem, mi na kraju te informacije ne dobijamo, ali pretpostavljam da da. Pretpostavljam da da. Da, te informacije bi nam trebali kako ljudi to ne bi radili više. Prosto kad bi se znalo da je neko odgovarao za to. Opet kažem, treba stalno ljudima pričati, treba ljude, tako kažem, osvestiti da shvate da kad vam neko dolazi da vam pruži pomoć, nemojte iskaljivati sav bes, jer to nisu krivci za vaše stanje. To su ljudi koji samo mogu da pomognu. Na kraju bi možda bilo dobro da pomenemo i saradnju sa Komitetom za saobraćaj. Pa mi imamo vrlo, da kažem, jednu pristojnu, čak rekao bi jednu ovako skoro savršenu saradnju sa komitetom, jer to su ljudi koji se dosta trude da unaprede saobraćaj u našem gradu i dosta se trude da nama izađu u susret, da nam pomogu svojim savjetima. Moram da kažem da su njihovim angažmanom, nesebičnim, imamo tu situaciju da imamo prvi motocikl u regionu koji je potpuno opremljen
opremom, imamo i svu neophodnu opremu za pružanje prve pomoći i ono što hoću da kažem da se taj motocikl, taj projekat koji je počeo i koji je zaživeo u hitnoj pomoći pokazao kao jako dobar i nadam se da ćemo da nastavimo tim putem, nadam se da ćemo proširiti i tu službu. Kakvi su vam planovi za dalje, da kažemo do kraja godine, sem pedijatrijske službe koja nam je onako prioritet? Pa, planovi su nam da postavimo ove portabilne defibrilatore, odnosno na javnim mestima, jeste. Međutim, tu malo smo, to je trebalo da završimo do sredine godine. Međutim, čekamo samo odgovor od strane Ministarstva zdravlja vezano za upotrebu tih defibrilatora, zakonski, šta nam zakon dozvoljava, a u čemu nas zakon, da kažem, uslovljava samo za upotrebu tih defibrilatora. Inače, defibrilatori su spremni, mi smo spremni, samo čekamo da vidimo tu zakonsku formu kako to može da zaživi. I to možemo očekivati do kraja godine, tako? Pričali smo to već neki godin i po dana. Ukoliko sve bude odobreno, biće postavljeno. Papirologija samo za kraj. Hvala vam veliko što ste izdvojili vreme, što ste bili gosti emisije Crkvena. Hvala vama. Hvala.